se ženi da bude svadba. 5 dana da se veselimo. Što nisam igala toliko. Čerka mi je dve umrle i sin. A sad kad bi se ženio Bora, 3 dana bi veseli da se veselim i da igram, da gleda cijel narod. Želim Bora da se ženiš, da što pre, da mogu još da igram, da gleda publika, da ti baba igra stara 80 godina. Čestitam mu Novu godinu i Božić. Čestitam ti Novu godinu, Boro, da živiš 100 godine sa mladom i prvo da imaš muško, da mu daš ime Duško. Bravo, bravo. Kako ti sam, bravo. Dobro. Pozdrav za Boru, sam tamo. Sine, da si mi živi zdrav 1000 godina, budi malo bolji nego što jesi. Pozdrav za sve ukućane, najviše za Mikija iz Maturna. Tato ti se oženio, da dođeš u Nemačku, kod tate tamo u Nemačku, sa Macom. Gde si Burazaru, sreće ti Novo godina, da si živi zdrav 100 godina. Svaka ti čast, brato, oduševio si na sve. Veliki pozdrav za tebe, za Macu, Mikija. I to je to, lepo se provedi, da je dosrećan puno. Brate naš, mnogo te volimo. Puno podrške imaš od svih, volete sva braća, želimo ti sve najbolje za Novu godinu i za Božić, ljubimo te puno, drži se, najbolji si, puno pozdrava od svih imaš, od svih drugara tvojih, ljubimo te, volimo te, sreća ti Nova godina i Božić, to je to. Boro legendo, gledamo te svaki dan, svaku noć, pun gas, samo još bolje, još više zezanja, još opušteno pevanje i to je to, pozdravi na Mikija, pozdravi na Macu. Evrokrem barabe rasturaju u 2018. godini, čekamo te, pozdravljamo te, srećan Božić, srećan Novo godinu. Ćao, Borko. Brate naš, sve najbolje, srećan Božić. Da si mi živi, moramo te. Da si mi živi, moramo te. Da si mi živi, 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 da si